Inhibitori mastocita i antihistaminici. Nikako ne dolazi u obzir hloramfenikol antibiotik koji uništava normalne saprofite u konjuktivalnom sakusu koji imaju pozitivnu ulogu, čuvaju onu pH vrednost u oku konjuktivalnog tkiva i rožnjače, znači tu ne sme čovjek da ide sam, da se leči na svoju ruku, ili rekla sam kortikosteroide koji nekada mogu da izazovu enzimski glaukom, tako da tu ne treba izdašno ići sa tim, to vidim izdašno koriste. I što ste rekli još? Kamilica čaj. Pazite kamilicu, oftalmolog svaki će preporučiti samo u situaciji ako iz oka bljuje gnoj. Mi sada ne imamo bakterijskih konjuktivitis, to ja ne znam kada sam videla. Ima, ali jako, jako retko. Mi kamilicu ne preporučujemo iz razloga što u kamilici uvijek postoji mogućnost da se nađe kandid. I ona se vrlo teško leči, tako da svaki oftalmolog, ma ne znam, ne preporučuje, mi ne preporučujemo kamilicu. Znači, možeš da ispereš oko i fiziološkim rastvorom, koji svako ko ima malo dete u kući ima. Fiziološki rastvor treba svako da ima i obično imaju oni koji koriste meka kontaktna sočiva ili tvrda ili šta ja znam. Znači, uglavnom fiziološki rastvor se preporučuje, pa ako ništa drugo, sterilna vodica ili obično vodicom. Ne, kamilica u nekom trenutku je pozitivna, kaže, samo ako ima purulentnu eksudaciju. Ovako ne.